Ovim prilogom započinjemo priču o krivama, a prva kriva o kojoj ćemo govoriti je kružnica. Kružnica predstavlja skup svih tačaka u ravni, čije je rastojanje od jedne fiksne tačke, tačke S koja predstavlja centar kružnice, jednako R, odnosno poluprečniku kružnice. Dakle, ukoliko u ravni uočimo neku kružnicu, sa centrom u tački S, čije su koordinate A i B, i učimo proizvoljnu tačku M na kružnici, tačka M ima koordinate X i Y, tačka M, odnosno njene koordinate, moraju zadovoljavati Pitagorinu teoremu primenjenu na uočenom trouglu, odnosno važeće da je x minus a na kvadrat plus y minus b na kvadrat jednako r na kvadrat. Kako je m proizvoljna tačka na kružnici, svaka tačka na kružnici zadovoljavaće ovu relaciju. Pa ovom jednačinom opisujemo jednačinu kružnice, pri čemu su a i b koordinate centra kružnice, a r poluprečnik te kružnice. Pa pređimo odmah na zadatke. U prvom zadatku potrebno je odrediti centar i poluprečnik kružnice. U zadatku pod A kružnica nam je već data u sređenom obliku. Dakle, dovoljno je samo pročitati koordinate centra kružnice i poluprečnik ove kružnice, a pritom moramo voditi računa o znaku, jer u jednačini kružnice unutar zagrada nalazi se znak minus. Dakle, koordinate centra ove kružnice bit će 4 i minus 6, jer je minus minus 6 plus 6, a poluprečnik ove kružnice je koren iz 2. U zadatku pod B, da bismo uočili centar i poluprečnik ove kružnice, kružnicu je najpre potrebno srediti, odnosno zapisati je u odgovarajućem obliku. Da bismo to učinili, uradit ćemo sledeće. Grupišemo x na kvadrat i minus 4x, a zatim dopunjujemo do potpunog kvadrata, odnosno dopunjujemo tako da bismo ovo mogli zapisati kao kvadrat binoma. S obzirom da je minus 4x dvostruki prvi puta drugi, a vidimo da je prvi na kvadrat jednako x na kvadrat, dakle prvi je x, mi ćemo imati da je dvostruki prvi puta drugi jednako minus 4x, a kako je prvi jednak x, imat ćemo 2x što množi drugi, jednako je minus 4x, odnosno odavde je drugi jednako minus 4x kroz 2x. Konačno dobijemo da je drugi jednako minus 2. Da bismo ovo dopunili do potpunog kvadrata, mi dodajemo drugi na kvadrat, odnosno 4. Međutim, kada nešto dodamo, moramo ga odmah i oduzeti, pa ćemo reći minus 4. I još dopisujemo plus y na kvadrat, da je jednako 0. Sada ćemo ovaj prvi sabirak zapisati u obliku kvadrata binoma, dakle imamo u zagradi x minus 2 pa na kvadrat, zatim plus, kako je y na kvadrat stoji samo, mi možemo njega zapisati kao y minus 0 pa na kvadrat, i ovo minus 4 prelazi na drugu stranu jednačine i bit će 4. Sada odavde možemo pročitati da su koordinate centra ove kružnice 2 i 0, a poluprečnik naše kružnice koren iz 4, odnosno 2. U zadatku pod V imamo nešto složeniji slučaj. Dakle, grupisat ćemo sve ono što sadrži x i dopunjavati do potpunog kvadrata.
x na kvadrat minus 2x. Da bismo ovo dopunili do potpunog kvadrata, vidimo da je drugi jednak 1, dakle dodajemo drugi na kvadrat, što je 1, i naravno odmah oduzimamo 1. Zatim u drugoj zagradi grupišemo sve što sadrži y i dopunjujemo do potpunog kvadrata, y na kvadrat plus 6y. Ovde vidimo da je drugi jednak 3, pa dodajemo drugi na kvadrat, što je 9, i naravno odmah oduzimamo 9. I još imamo minus 15, da je jednako 0. Zatim ćemo ove zagrade zapisati u obliku kvadrata binoma. Imaćemo x minus 1 pa na kvadrat, plus druga zagrada bit će y plus 3 pa na kvadrat, a sve ove brojeve prebacujemo na drugu stranu. Minus 1 minus 9 je minus 10 i minus 15 je minus 25. Kada pređe na drugu stranu jednačine, bit će 25. Odavde čitamo da su koordinate centra ove kružnice 1 i minus 3, a poluprečnik ove kružnice bit će jednak 5. U zadatku pod G, najprej ćemo čitavu jednačinu podeliti sa 9. Da bismo se rešili koeficijenata uz x na kvadrat i y na kvadrat, tada ćemo imati x na kvadrat plus y na kvadrat plus 4x minus 2y plus 29ina. Da je jednako 0. Opet grupišemo ono što sadrži x i dopunjavamo do potpunog kvadrata, dakle imat ćemo x na kvadrat plus 4x. Drugi je jednak 2, dakle mi dodajemo drugi na kvadrat, što je 4, i oduzimamo 4. Zatim u drugoj zagradi y na kvadrat minus 2y. Drugi je jednak jedinici, pa mi dodajemo 1 na kvadrat, što je jednako 1, i minus 1, i još plus 29ina, da je jednako 0. Dalje ove zagrade zapisujemo u obliku kvadrata binoma, dakle imat ćemo x plus 2 pa na kvadrat, plus u drugoj zagradi y minus 1 pa na kvadrat, da je jednako minus 4 i minus 1 je minus 5, a sa druge strane jednačine to je 5, minus 29ina. Odnosno, dobijamo da je x plus 2 pa na kvadrat plus y minus 1 pa na kvadrat jednako, kako u 5 celih imamo 45 devetina, 45 devetina minus 20 devetina je 25 devetina. I sada možemo pročitati da je centar ove kružnice minus 2 i 1, a poluprečnik naše kružnice bit će jednak koren iz 25 devetina, odnosno 5 trećina.